Huso, ekipa Blitz Zabave stigla ovdje kod vas u Gornji Šepak i evo sad baš komentarišemo ova vaša direktorska pozicija tu za stolicom. Mislim da su ovo vidjeli milioni i milioni gledalaca. Baš tako. Da čujem odmah na početku kakvi su utisci posle Zadruge 5. Konačno ste sve preživjeli, vidjeli smo se ovdje pre 8 mjeseci kad je nastao čitav ovaj haos. Kakva je sad situacija, ili bar malo bolje? Sad je situacija mnogo bolja nego što je bila za vrijeme realcija. Ne mora biti bolje, dobro je. E, to sam htio da, prošli put kad ste bili ste utučeni i neraspoloženi i nije vam, što biste rekli, nije vam bilo do života, a sad vidim totalnu promjenu. Pa bio, sad su svi moji ovi koji su bili, za kojim sam čeznuo i venuo, sad su dobro se snalaze, dobro i Dejan, dobro i Dalila, eto. Dejan, važno je, tada je bio on u krizi, za njim sam najviše razmišljao i zašto sad ne napravi gore, ali dobro, izvuku je se. Šta kažete za Dejanovu pobedu? Pa dobro, odlično, zaslužio je valjda. Čim smo dali, narod, dobro je. Kad smo se čuli pred finale, znam da ste mi rekli, kogod od njih dvoje da pobedi, vi ćete biti zadovoljni. I da biste navijali za Dejana svim srcem dosegnuli. Navijali smo ovdje i svi su bili zadovoljni u Šepku kad je osvojio prvo mjesto. Eto, ja sam rekao, više se ovdje proslavljao nego u Veterniku. On je me demantovao, kaže, nije, svuku gdje se proslavljao. Dobro, hajde, neka bude. Dobro, dobro. Znači, ceo Šepak je bio na nogama poslije Dejanove pobjede. Pa, normalno. Ja sam ujutro saznao kad je Dalila nazvala da su pobijedilo njima dvoje. Nisam ni gledao. Znam da se Dalila u realitiju jako bojala kako će izgledati susret sa vama. Nekako, ajde, znala da će majka podržati, majka će biti tu uz nju, ali vi ste nekako stroži, nije znala kako da reaguje. I znam da je par sati pred finale očekivalo vas tamo da se pojavite. Kako je izgledao taj prvi poziv među vas dvoje? Pa nisam ja mogao da dođem na finale, bio nam i Bajram praznik i imao sam obaveza ovdje kod kuće svojih dosta, tako da nisam došao. A ne bi možda još i da nisam imao obaveza, da ne bi se s nekim svađao bezpotrebno prepirao. Pravio da, na finale? Da, da, na finale. E, nazvala me ujutru, pola sedam, ja sam pošao za jaj po hljeb. I to mi je rekla da je pobjedila, da je drugo mjesto osvojila, da je prvo, bilo mi je drago, normalno. Je li malo drhtao glas kada si okrenula? Jeste, jeste. Snimali su oni to razgovor. Da, da. Ali nisu mene tamo koje bi ukolima, neko je tajno snimila. Snimila, da. Pa bilo je malo neugodno, normalno. Šta ste, kad je došao do Šepa, kad ste se vidjeli, šta ste rekli prvo, šta ste poručili? Pa ništa, pravo da skaže, nisam ni rekao, bila je ova njena drugarica, ta Marija Ana, jeste, zajedno su došle. Ja sam im priredio doček, spremio sam nešto. Znam da ste najavili jagnje, čini mi se, je bilo jagnje? Je bilo jagnje, bilo je kolač, bilo je sve što im je trebalo, tu je bilo, čekalo i u kući. Jeste rekli da Dalila nisi trebala to i to da uradiš ili ste bili onako blaži? Pa to sam, nisam odmah rekao to, na kraju smo počeli odmah da plače i ona i ja, i nije nam, nedostaje nam je, eto, još jedna ta karika u lancu, što rekao. Bez Dejana je bilo nezgodno, znaš, posle dužeg vremena tu stalo su zajedno bili. Emocije spravljale suze, tako da. Nisam se dugo zadržao, pustio se i da odmaraju. Jeste se čuli među vremenu sa Dejanom, sad kad se ovo sve završilo? Ne, nismo se čuli. Ni preko zajedničkih prijatelja, rodbine, ni preko? Nikako, svako što pročitam u novinama, on ne želi da i ja se ne namećim, pravo da ti kažem. Ali biste možda voljeli negde potajno kad se ovo sve smiri, kad dođe na svoje da ostvarite neki kontakt? To treba da dođe po auto svoje, nikomu ne brani nekoga da pošalje nešto tu, auto stoji bez potrebe. Ja imam auto, ima i ona sad auto, tako vozila jedno dan, dva, to je drvlje i kamenje, jedno što vozi auto, pa čeka šta pali iz njih. Jeste se čuli možda s nekim od Dejanove porodice, sa Goranom? Znam da ste s njim donekle bili u kontaktu za vreme realitija. Nije niko, nikad se nije ni javio, jednostavno nema nikakve ni brojeve, ni kontakte, ništa. Što smo bili, to je blokirano. Šta kaže Dalila vezano za kuću? Je li ostaje ovdje u Šepku? Kakva će sad biti situacija oko svega toga? Ostaje kuću, sad treba da dođu majstar da radi ogradu, da se završi ograda. Pa ću vidjet šta će, kako ću, ja sam im rekao, nije vam Beograd daleko, 130 km, 140 km,
Treba plaća za stranu, kuće je tu, u auto. Dobro, granica, evo ja moram, granica je 10 minuta odavde, tako da ima negde 2 sata do Beograda, 2,5. O, sad, pa išli se odavde onaj dan na kafu u Beogradu i vraćalo se na večeru, sad. Baš tako, ovdje ima svoj dom i uvek može to nekako da iskoristi. Tu, treba to iskoristiti, lijepo, sredino, sve ima na dugme. Kako cara komentariš, je li vam drago što su raskinuli potpuno? Pa, meni je drago što su raskinuli normalno. Ne bih želio o njemu ništa da pričam. Neka bude su ove tati dobar dečko i tako. I evo još, moram za kraj da vas pitam, pošto su u medijima pisao da Dalila ima novog dečka, mi smo ih uslikali u Budvi, lep su par, ne znam ni ko je, ni šta je, ništa ne znamo ni kako se zove, kako to komentarišete? E, ne znam ja o tome ništa. Što pročitam, ja to snimaju. Prvo sam da ste vidjeli, bilo je u Budvi. Imaju s njim, imaju, ja nisam vidio ništa. A biste volili da je naša nekog dečka normalnog, finog? Pa ne, njoj, ja ne volim nikako da radim sad dečka, posle svega ovoga. Treba malo da odmori sačka, vidi, ne znam. Nije mi rekla ništa da ima dečka. Ako bi slučajno bila veza, jel biste podržali sad u ovom trenutku? Ne bi podržao vezu. Jedva čeka da dođe, da ja kažem svoje stavove i onda ili ćemo završiti, pa da, ili ćemo završiti kako treba, ili nećemo nikako pričati. I zadruga 6, šta mislite, jel postoji ta opcija za Dalilu? Od septembra? Pa vjerovatno postoji, ne znam. Puso, pa kako će tek to biti? Jedva ova petica, šestica? Pa ne mogu ja ništa, evo vidiš, ko mene sluša? Da je me slušali, ne bi ošlo ni u peticu. A kamo šest, šta ću ja sad ako ona potpiše ugovor tamo? Šta ja mogu promijeniti u ništa? Punoljetna. Nemam ja nikakva prava sad na odlučivanje više. Postoji mogućnost, pošto si i to dosta spekulisalo, da možda vi uđete u reality, da potpišete ugovor sa produkcijom? Eto, možda i ja uđem u reality, i mene su dole. O, Huso, znači ništa nije nemoguće. Od septembra onda kreće show program. Dobro, nek ostane na tome, nećemo dalje da dužimo. Ne, dalje nećemo. Ovo je dobra najava, a od septembra ćemo sve da vidimo. Huso, hvala vam još jednom što ste dali intervju za Blitz. I drago mi je što je sad pozitivan intervju, što vidim da ste sad srećni, oporavljeni i što nije kao prošli put. Nije to napeto više kao što je bilo iščekiva, ne znaš šta se desite sad tu, ipak je na slobodi pa lakše. Baš tako. Huso, hvala vam puno i družimo se drugom prilikom. Hvala vam, hvala vam.